Vidimo, baš si ga lepo sačuvala. Pa jem. Istina. Da, da ću ga paziti i da ću mu spremati jedan dan. Rekla si, Jena, ne brini, ja ću ti paziti muža. Pa da, to u smislu hrana je to da ne brini, ćemo se snaći kao svake godine. Neće on biti gladan i žena. Da, rekla sam, pričala sam s njom, već sam pričala ovdje. Šta ste pričali? To bilo kratko, samo on je tražio telefon da zove Krunu, čuo se i sa njom, onda sam ja uzela telefon. To sam da im je stigli kući, pošto su me dovezli do Šimanovaca. Jesi djelovali tad Ena i onda su u vezi? Rekao mi je, tad je ono, držao gaćice kod sebe, rekao je da neće biti u odnosu ni jednom sa devojkama, da će se sprdati i zajebavati. Kako god mu je teško da će kao sprdati, da će da pomiriše te gaćice, nije mi rekao da su se pomirili nikada, nije mi rekao da se pomirio, nije mi rekao da su zajedno, ništa da su proveli, da su bili na odmoru na nekom putovanju zajedno sa Krunom. A bili su u Pandorfu, a bili su pre toga i na plaži u onoj... Kako se ona plaža? U Cinju. Barbosa. A dobro, ona je bila sa svojim društvom. Ali bila je s tobom, taj dan ste pili zajedno. Imam ja snimak. Viđali smo se dosta puta, gore smo se viđali. Ja i ona smo... Kad vidi Maja i Aneli se kao dogovaraju. Jeste, ja sam bio jako dobrim odnosima. Dogovaramo se s ženom i govori, kad je Milan rekao da ima snimak, javio mi čovjek. Ja sam jako bio u dobrim odnosima i već smo pokušavali nešto da kažeš. Onako, otišli smo na odmor, otišli smo u Budimpeštu i u Beč, jedno 5-6 dana prije reality, ja sam išao sa njima, da. Otišli smo i onda, kako se zove, smo neđe, ajde da kažeš, rekla mi je otprilike... Znaš, ono... Rekla mi je ono, kako se zove, dobro bi bilo da zbog Krune ne radiš neke stvari generalno tamo, jer, ajde da kažeš, možda ne bi trebalo da ulaziš u neke odnose ili bilo šta. Ali eto, mislim da je to generalno nije... moglo da funkcioniše i... Imao si volju i želju. Pa jebi ga, ali ne može kad protiv emocije, kad se zaljubiš, džaba. Ajde čujmo, Janeli, jesi znala za ovo? Ne, ali nije mi ništa to čuti. To da ti je Dajena rekla, mator, kako ću ja znati? Ja mislim da nisi ovo generalno znala. Znali ste generalno svi, ovdje sam pričao na početku. Znaš da je mator ovdje mnoge brakove se čuvala. Znala sam za to da su bili na putovanju i da su bili u Budimpešti i tamo, to sam sve znala. To za Farpe nisam znala, ali šta je to čudno, Milane? To je očekivano jer ja sam rekla svoje mišljenje. Sada očekujem, Milane, napolju kad izađem, još jedan reality sa druge strane. Debakl mozga. Debakl mozga. Tako da nije meni ništa ovdje čudno. Ja imam svoje mišljenje o Eni i njemu, tako da je. Okej, hvala. Pitanje za Mionu. Čekajte, ljudi. Miona, draga kraljice naša, ti si izjavila da te Stanislav i dalje voli. Što i mi vidimo. Hvala ti što vidimo isto i nismo mi ljudi. Vi ste naši kralji kraljica. Pa Milane, nisam, ja rekla vi jedna sekunda da me Stanislav voli. Rekla si na intervju da ima emocije. Na intervju, na intervju je bila priča da se slažem sa Nenadom da i dalje nešto postoji sa njegove strane, ne da me voli, nešto postoji definitivno, to je pokazao svojom reakcijom ovde. Ajde, reci. Pa čim postoji, to znači da te voli. Šta je to nešto što postoji u ljudima? Ja sam ravnodušan prema vama svima ovde. Milane, šta je... Milane, šta je to nešto što postoji u ljudima nakon raskida, posle svega onoga? Što su pričali i što su žive? Šta je to nešto? Ja sam se složila sa šta? Ono što on rekao, ja sam se složila sa tim i to je to. A šta je to nešto? Ćete li mi odgovoriti ili samo... Trljate pri... Bilo šta da tu nešto ima i sa njim. A šta je to nešto ako nije... Evo ima nešto. Da kažem da pretpostavljam da me voli. Ne znam, ali... Ima nešto, ima ima što ja ću... Ali hvala za kraljicu. To ja ću od tebe. Za kraljicu hvala. To šta? Pa ne. Dobro, Mićo, mnogo je volet kako to rekla. Normalno ne voli, pa isto se nešto cijeli. Zato što su svi to čekali, oni su ovdje to mjesecima pravili budale gledalci. A ja sam više puta Milane rekla da mi je, da to nije trebalo, da je sve to ružno, nije to prvi put da sam je danas izjavila. Tako da... Okej, Mićo? Ako išta prepozna ovaj narod koji nas gleda... Da, daje se, naravno. Ako išta prepozna ovaj narod koji nas gleda... Kajan je intimni osjećaj. Kajan se što sam pričala, šta o njemu?
neke stvari. Ja vidim da sam... I što nisi razgovarala? Izvolite, mirite se, pustite. Miona, i da se kaješ što nisi razgovarala sa Stanislavom. Šta sam ja ovdje igrač kod dve nedelje si igrač bilo ko sam? I cela kuća prišla. Pa jesu se pokala, ti sam mu rekla. Ovo je novo etapo. Kajanje je osjećaj. Dobro, osjećaj kajanja, da. Suština je stvari. Ti si totalno novu knjigu otvorila danas gledocima, a koju su oni već čitali. Naši dragi gledoci prepoznaju kada si iskren, kada si neiskren. Zato je kralj Samić. Prepoznao si kod nje iskrenost, ja smo kod danas iskreno prepoznao. To je iskrenost, to je prepoznao. Ne, ti vaši gledaj posljednu televiziju. Ti vaši sa megafonom. Posljednu televiziju. Ovaj, tako da su to stvari jasne. Nekaj ćemo sada raditi što god. Ne, hoću ja. Koji su imala ovdje vas? Ja ne znam koji je bio taj. Taj što je rekao da ste vi ovaj... Praviš me debilom. Glas naravno. Praviš me debilom. Opet ovaj... Koga podržavam, reci! Izađite po šione! Sad čekaj, mi će žiti. Ma ne vjerujem. Praviš me debilom. A ujedno. Ja praviš me debilom, bre. Yes. Ovaj, stvar je što... Nemam, stvar ne ostavimoš. Stvar je što je Miona iskrena bila i narod iskreno prepozna i nagradu je iskrena. Evo, puštam mi kraj. Ajde, čujemo Miću, ljudi, šta je ovo? Neka on, ajde, nek se on, nek, evo, ne ovaj. Napadajte Miću! Nek on joj bacio. Nek on bacio. Evo, da objasnim gospod Marinkoviću. Čovjek ovdje prije, evo tebi. Ne zanima nas. 14 dana što je bio taj... To nas Mića ne zanima. On gleda neke druge televizije. U tri života. Gdje se prikazuju oni kao... Evo ne. To su samo vi čuli. E, tako da. Jer oni se prikazuju na toj televiziji kao heroj nacije i narod je prepoznao. E, to meni sad to da. Okej, Mićo, na Mionu da se vratimo. Mislim da se on ne vidite. Ne, zato što ti dobacuješ to. Ima ih te kako. Mićo, Miona je kraljica, znači opravdano. Normalno opravdano, zato što je iskrena. Rekla ono zaista što misli za Racko, od Banikračko jedno priča drugo radi. Okej, hvala. Pitanje za Ivana Marinkovića.